a danas je 5 godina od osnivanja udruženja obolelih od reumatskih bolesti Srbije. Tim povodom sa nama u studiju su doktorka Mirjana Lapčević, koja je osnivač i predsjednik udruženja, i njena zamenica Marija Kosanović. Dobro jutro i dobrodošle. Dobro jutro. Evo, na samom početku razgovora, možete najpre da nam objasnite razliku između reume i reumatoidnog artritisa? Pa, kad kažemo reuma, to se podrazumeva da se radi o degenerativnim oboljenjima koštano-zglobnog sistema i te bolesti najčešće pogađaju stariju populaciju. A kada govorimo o reumatoidnom artritisu, to je potpuno druga vrsta bolesti, to je autoimuno oboljenje, hronično, progredijentno, sa nepredvidivim tokom. Najčešće se javlja između 4. i 5. decenije i od 4 bolesnika trena. Da se javlja od žena. Nažalost, javlja se i kod dece. U Srbiji postoji 2 registrovane dece obolele od reumatoidnog artritisa, neki čak u prvoj godini obole, i 35.000 odraslih. Od toga 7.500 ukupno se leči kod reumatola, ostali nažalost ne. Pa prosto, pošto je svetski dan borbe protiv artritisa 18. oktobra, ja bih pozvao građane Srbije da shvate da se radi o jednoj ozbiljnoj bolesti koja se ne nasleđuje, ali se nasleđuje mogućnost da se češće javlja u nekim porodicama. Da li će se javiti, zavisi od stila života. Fakti kada se bolest radi su pre svega virusne infekcije koje ljudi ne prebole kako treba, ne odleže, nego sve na nogama. Zatim, hronična izloresu, pušenje cigareta, alkoholizam. Znači, prosto moramo se boriti protiv fakta za sve hronične bolesti koje, kao što vidite, mogu biti pokretač i za reumatoidni artritis. U petak, 12. oktobra, u Beogradu, Novom Sadu i Nišu, mi ćemo obeležiti Svetski dan borbe protiv artritisa. Slogan "Okreni se, bit će bolje". Šta to? Da moramo biti aktivni fizički i uopšte u životu. Znači, možemo se pokrenuti na različite načine, s obzirom da je bolest ozbiljna i ako se ne prepozna na vreme i ne leči adekvatno, ona izaziva oštećenje zglobova koje se završava invalidnošću. Svaki drugi bolesnik posle 5 godina je invalid ako se ne leči kako treba, a posle 10 godina 80% su invalidi. Dakle, ti ljudi koji nisu adekvatno imaju posebne potrebe. Prosto sami da funkcionišu, treba im pomoć. I ostalo, mi smo hteli ovom prilikom da iskoristimo manifestaciju, znači u Beogradu, znači modnu reviju, gde naše udruženje se uključilo i sve Beograđane, ako su u mogućnosti, da dođu na reviju i da vide ono što radi. Da, evo, mi ćemo o tome da porazgovaramo sa Marijom i da kažemo još da mi dijelimo 2 karte za 2 najbliža gledalca. Te ulaznice za Fashion Selection, tako je, večeras, da. Telefon od 9 su revije. 2600151, ali tako? Ako ti kažeš da tako, yes, ja tako ti verujem. Marija, izvoli. Pa, meni je izuzetno zadovoljstvo, eto, da najavim tu reviju koja će biti u organizaciji Udruženja obolelih od reumatskih bolesti, a u okviru 21. Maybelline Fashion Selectiona. Mi po prvi put ovako nešto organizujemo, a radi se o dizajniranju specifične odeće za obolele od reumatskih bolesti. Znači, u saradnji sa mladim dizajnerima iz Belgrade Design Districta napravljena je odeća koja je prilagođena nama kao obolelima. Mi zbog ukoštavanja zglobova imamo problem sa, recimo, zakopčanih dugmića, sa oblačenjem skih stvari, zato što su zglobovi, kao što oni i svi ostali, mogu da budu okoštani i samim tim ograničavaju nam pokrete. Tako su mladi dizajneri izašli u susret i napravili su odeću koju ćemo moći da obučemo, i to večeras će publika u Combank Areni imati prilike da vidite modele. Mani puta će biti članovi našeg udruženja. Tako da mislim da će to biti vrlo lepo da se vidi kako ta odeća
primjenjeno izgleda. Znači, eto, na nama koji smo oboleli, moći će da, da publika vidi te modele. Da, divne. Uopšte, cijela ideja je jako, jako pohvalna, da se razmišlja u tom pravcu, da prosto ljudi sa određenim zdravstvenim problemima ovog tipa imaju problem sa garderobom oko neke stvari, kao što je Marija navela. I testovano. Da, ono što ste nam rekli je da će saradnja biti i u buduće nastavljanje. Uh-huh. Pa mladi dizajneri su vrlo, znači, raspoloženi da nam pomognu, jer oni prosto su i sami bili iznenađeni kada su videli naše bolesnike. Oni nisu verovali da su te potrebe zaista izuzetne i da nam treba pomoći. Ali moram pomenuti da u celoj ovoj akciji jako nam je pomogla i modna agencija Select, zatim firma Feedback iz Arilja, Tekstil iz Užica. Prosto oni su hteli svi da nam pomognu, da javnosti u Srbiji prikažemo naše posebne potrebe, ali isto tako i želju da pratimo modne trendove bez obzira na ograničenje. Doktorka, vi ste govorili o nekim faktorima koji su negde uzročnici pojavljivanja toga artritisa. Mene zanima lečenje. Kako izgleda taj postupak? Koliko je dugotrajan, mukotrpan i uopšte kakav je ishod lečenja na kraju? Ima li kraja? Nema. To je hronična bolest. Znači, autoimuna. Zato sam i govorila o virusima. Virusi pokreću autoimunu reakciju tipa kao kada nastaje insulin zavisni dijabetes ili Hashimoto tiroiditis. Znači, vrlo je opasno ne preležati infektivne bolesti, obične viruse recimo, koji posle ostavljaju posledice. Znači, bitno je da ležimo kad imamo virus, da odležimo tih 5-6 dana. Tako je, 7 dana, kažu narodu. Ako se leči, traje 7 dana, ako se ne leči, nedelju dana. Svakako mirovanje, vitaminska terapija. Ako se bolest otkri na vreme, a otkriće se tako što mislimo na nju. Znači, javnost mora da bude obaveštena koje su to osnovne tegobe koje se javljaju kod ove bolesti. To su, znači, simetrični bolni otoci sitnih zglobova na šakama, ručije, na stopalima takođe. Može zahvatiti i druge zglobove, ali najčešće počinje sa šakama i stopalima, može čak i unutarnje organe, kao što je srce, pluća, bubrezi. Dakle, vrlo ozbiljna bolest, hronična, sa nepredvidivim tokom. Međutim, znači, ako bolesnici prepoznaju tu simetričnu otečenost i ukočenost zglobova, bolnu, simetričnu, ako primete da im je bolno ruko, to je jedan od znakova početnih, znači bol pri stisku ruke. Zatim, ako se pojavi jutarnja ukočenost koja traje duže od jednog sata ili recimo da se brže zamara od ostalih ili u odnosu na ranije, to su simptomi koji upućuju na reumatoidni artritis. Tada građani treba da se jave svom izabranom lekaru. Izabrani lekar treba da prepozna te tegobe, a mi kao udruženje radimo na saradnji između udruženja reumatologa i lekara opšte medicine Srbije, da se što više lekari edukuju, da i sami prepoznaju bolest i reaguju na pravi način. A šta je to? Znači, napraviti na nivou doma zdravlja dijagnostiku i ukoliko ukazuje sve na reumatoidni artritis, što pre uputiti bolesnika reumatologu, jer reumatolog postavlja konačnu dijagnozu i počinje specifičnu terapiju. Šta je specifična terapija? Lekovi koji menjaju tok bolesti. Sve ostalo je samo maska. Dakle, samo usporavaju i možda pomalo menjaju tok bolesti. Vidite, klasični antireumatici, oni smanjuju bol i smanjuju otok, ali ne zaustavljaju tok bolesti. Moraju se uključiti lekovi koji zaustavljaju tok bolesti. Zlatni standard u toj grupi je metotreksat. I većina bolesnika povoljno reaguje na ovaj lek. Privremeno se uključuju i kortikosteroidi da bi se pomoglo bolesniku da prevaziđe početne tegobe koje su izuzetno teške. Moram reći da je užasan i stres koji bolesnik ima kad sazna da ima bolest. Znači, ja sam obolela sa 43 godine. Verujte, 3 meseca mi je trebalo da shvatim da sam se razbolela. I... Ja se izvinjam, rekli ste nam pre uključenja u studiju da je, nažalost, mnogo teže kada se bolest javi kod mladih ljudi. Da. Pošto se radi o autoimunoj bolesti, znači... Naravno, ona napreduje. Da bome. Znači, sve te gobe
i jačina same bolesti je više izražena mladih nego kod starih. Tako da je vrlo važno da se prepozna bolest, da se počne sa lečenjem, da ne bi došlo do deformiteta. Deformiteti mogu da se tokom prvih mesec dana, dva meseca bolesti, neverovatno je na oči gled svih deformišu se zglobovi. Tako da, prosto, znači, prepoznavanje bolesti i adekvatna terapija su mnogo važni. Onda mi imamo sada mogućnost u Srbiji i fond plaća određeni broj bolesnika se leči i biološkom terapijom. Najsavremeniji način lečenja reumatoidnog artritisa koji zaustavlja tok bolesti. Dakle, ako se adekvatno lečimo, ne mora doći do deformiteta. Čovjek može živjeti potpuno kvalitetan život, bez obzira što je bolestan, može da završi svoj radni vek sa reumatoidnim artritisom, da se uopšte ne penzioniše pre vremena. A samo je potrebno da... Da se bolest prepozna na vreme i leči kako treba. Da. Ja bih Mariju pitao da li ima treme za večeras i čime se bavite u vašem udruženju? Pa naravno da ima treme, pogotovo što je većini od nas modela ovo prvi put, ali nadamo se da će sve proći kako treba. Što se tiče rada udruženja, mi smo stvarno vrlo aktivni za ovih 5 godina, stvarno smo dosta toga uradili i naravno tu ne stajemo. U udruženju naši članovi mogu da vežbaju potpuno besplatno tai chi vežbe, zahvaljujući Institutu za reumatologiju i nekim farmaceutskim kompanijama. Ove vežbe su, dakle, za članove potpuno besplatno. Redovno održavamo edukaciju, znači o reumatskim bolestima, o lečenju, o drugim aspektima života kao što je zapošljavanje, pošto rad je za svakog čoveka bitan, pa tako i za nas. A obzirom da se javlja određeni stepen invalidnosti, vrlo je bitno da ljudi budu upućeni u mogućnosti da se zaposle na odgovarajući način. Da, Marija, hvala ti najlepše što si nam tako, eto, kazala mnoge stvari koje, priznajem, ni Banja, ni ja nismo znali ovog jutra. Doktorka, hvala vama na divnom jednom kratkom edukovanju. Da, i mnogo je bitno da se priča o ovome, da. I da, naravno, javnost bude što više upoznatija sa... Da, kad prođe revija i...